Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo skupove. Ovaj tip zadataka su kao neke, da kažemo, skupovne jednačine. Prvi zadatak, odredi sve skupove A za koje je vaši. A unija, pa imamo skup 1, 2, 3, 4 i 5, je jednako 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Dakle, skup s elementima 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I imamo da je podatak, dakle da je A presek, sa skupom 2, 3, 4, jednako 3 i 4. Dakle, na osnovu ova dva podataka mi treba da odredimo moguće skupove A. Dakle, imat ćemo više rešenja. Ono što ja mogu da zaključim iz ovog podatka A presek sa skupom 2, 3, 4 je jednako skup 3, 4, jeste da A mora da sadrži elemente 3 i 4. Dakle, 3 i 4 su elementi skupa A, a ono što mogu da zaključim da dvojka nije element skupa A, jer s obzirom da nije u preseku, a skup ove drugi sadrži 2, 3, 4, dakle dvojka nije element skupa A. A iz prvog podatka, s obzirom da ovaj drugi skup ima elemente 1, 2, 3, 4 i 5, a unija ima 1, 2, 3, 4, 5 i 6, znači da će i broj 6 biti obavezan element skupa A. Dakle, imat ćemo da je A1 jednako, recimo možemo uzeti samo ova tri elementa, 3, 4 i 6. Pa recimo A2, sad, dakle, ovo je jedna mogućnost. S obzirom da kod unije imamo i elemente 1, dakle, dvojku ne sadrži, dakle, 1 može da sadrži i 1, a može da sadrži i 5. Tako da, recimo, možemo staviti 1, 3, 4 i 6 kao jedna mogućnost, pa onda A3 bi bilo, dakle, nećemo sad jedinicu, nego ćemo sad staviti peticu. I A4 može da sadrži i jedinicu i peticu. Dakle, 1, 3, 4, 5 i 6. I to bi bile sve mogućnosti. Dakle, ovdje je bitno samo da zaključite, dakle, iz ovog preseka da su obavezni elementi 3 i 4. I iz unije vidimo da je obavezan element broj 6. Također, iz preseka se vidi da dvojka nije element skupa A, jer imamo da je A presek sa skupom 2, 3, 4 i samo 3, 4, što znači da A ne sadrži broj 2. Dakle, to su neke bitne stavke koje treba da uočite, dakle, iz ovoga što vam je dato. Dakle, s obzirom da sadrži 3, 4, 6, imat ćemo, dakle, ove mogućnosti. Dakle, 3, 4 i 6 su obavezni, a jedinicu i peticu može i ne mora da sadrži. Dakle, sve zavisi. Dakle, imamo više rešenja. Idemo na drugi zadatak. Odredi skup S ako je A unija B unija S jednako. Dakle, pisat ću ovo dole s obzirom da mi je dato opisno. Sad ćemo samo da nabrojimo te elemente. Prirodan broj manji od 10. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 će biti elementi ovog skupa. A presek B mi je prazan skup. B razlika S su 2 i 3. A razlika S su 6 i 8. Mi treba da odredimo skup S. Dakle, s obzirom da je B različito od S sa 2 i 3, znači da skup S uopšte ne sadrži elemente 2 i 3. Dakle, 2 i 3 nisu elementi skupa S. Isto tako, s obzirom da je A različito od S, 6 i 8, dakle ni 6 i 8 neće biti elementi skupa S. Imamo da je A presek B
prazan skup, dakle A i B uopšte nemaju iste, dakle zajedničke elemente. Tako da ćemo imati da je skup S u stvari, dakle, svi ovi preostali brojevi. A to su 1, 4, 5, 7 i 9. Dakle, ne sadrži 2, 3, ne sadrži 6 i 8, sve ostale će sadržati jer imamo da je A presek B prazan skup, tako da ove dodatne brojeve oni takođe nemaju, tako da je skup S, dakle, sa elementima 1, 4, 5, 7 i 9. Idemo na treći zadatak. Odredi elemente skupa A ako je B različito od A, 4 i 5. Dakle, odmah mogu da kažem da 4 i 5 nisu elementi skupa A, s obzirom da se B od A razlikuje po tim elementima, dakle oni ne pripadaju skupu A. C je različito od A, dakle 2 i 7 također nisu elementi skupa A. Dakle, već imamo 4 broja koje nisu. Imamo da je A unija B unija C. Ajmo da ispišemo ovaj skup s obzirom da su nam data opisna. Dakle, moramo da ih nabrojimo. X je element sa nulom, dakle imat ćemo 0 manji od 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I imamo da su skupovi B i C disjunktni. To znači da njihov presek, dakle B presek C je prazan skup. Dakle, ovo je baš kao i prethodni zadatak. S obzirom da B presek C je prazan skup, dakle nemaju zajedničkih istih elemenata, onda će skup koji se traži, skup A, dakle biti, dakle, svi oni elementi koji su ostali, a koji nisu, dakle, ova dva koje smo dobili iz ovih razlika. A to će biti 0, 1, 3, ostaje mi 6 i ostaje mi 8. Dakle, 0, 1, 3, 6 i 8 i ovim smo rešili i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!